projekat Srbija Med ima za cilj prezentaciju i posredovanje u prodaji medicinsko-zdravstvenih usluga na tržištu Austrije, Švajcarske i Nemačke. Ovo je jedan izuzetno važan projekat koliko za privatne klinike, isto tako i za našu državu. I projekat koji može da omogući i ostanak mladih lekara i medicinsko-zdravstvenog osoblja u Srbiji. Koje vrste usluga bi vi plasirali na ovom tržištu? Estetska hirurgija, stomatologija, lečenje, nabrojaću neke samo, lečenje matičnim ćelijama u stomatologiji, veštačka oplodnja. I ono što je jako važno, ja moram reći da Srbija ima zaista dobro opremljene klinike i poznati smo po tome da imamo vrlo stručne i dobre lekare. Organizovan dolazak pacijenata u Srbiju još uvek ne postoji i upravo projekat Srbija Med radi na tome da omogući organizovan dolazak stranih pacijenata. Mi ovde pričamo o stranim pacijentima, ne o našoj dijaspori. Putem digitalnog marketinga ćemo mi u stvari plasirati naše usluge u ove tri države. I ono što je jako važno, od samog početka pa do kraja, znači od ulaska pacijenta pa do završetka intervencije, bukvalno ćemo ga ispratiti na aerodrom. Pored mene je doktorka Ivona Gačević iz bolnice Adonis i ja mislim da Ivona najbolje može da nam kaže koliko su naše klinike dobro opremljene, kakvi smo stručnjaci. Naša klinika postoji već 15 godina, naš glavni hirurg ima 25 godina iskustva. Ja zaista moram reći da 30% naših pacijenata zaista dolazi iz inostranstva. To su Nemačka, Austrija, baš zapravo te zemlje koje je Ljilja pomenula. Zašto? Kvalitetno smo jako dobri. Naša aparatura što se tiče anestezije i što se tiče hirurgije je upravo ona koja se koristi i u Evropskoj uniji i u Americi. Naši preparati, konci, implanti za razno razne regije su iz istih fabrika, zapravo iz istih tehnološki naprednih zemalja koje bi se negde tamo koristili, samo što su cene ipak povoljnije. Tako da zaista što se tiče same estetike, mi imamo jako mnogo tih zadovoljnih pacijenata, a i u stanju smo da im ponudimo, jel, da pričamo engleski, pričamo i druge jezike, italijanski, nemački i tako dalje. U stanju smo da ponudimo dobar smeštaj, komunikaciju sa porodicom, obično oni dođu sa nekim. Zaista imamo tu infrastrukturu koja može na najlakši mogući način dovesti jednog pacijenta, omogućiti mu dobar, zdrav, lep boravak ovde, uspešnu proceduru i povratak u matičnu zemlju sa jednim zadovoljavajućim rezultatom. Ja mogu da kažem da budućnost jeste u digitalnom marketingu, ali nisam baš potpuno sigurna koliko naši klijenti imaju upravo razvijenu svest šta znači, koliko može da pomogne, što omogućava digitalni marketing. Pojavom ovih novih društvenih mreža vi zaista možete da plasirate vaše usluge u celom svetu. A to vam elektronski mediji ne mogu omogućiti. Elektronski medijima ste vi prosto suženi, znači mogućnosti su sužene. Može vas videti samo neko u ovoj državi.